Divan dan danas, sunce sija, milina jedna prostor, rekao bi čovek koji treba izaći, videti život i tako, otići odmoriti se i tako. Može, možda neko, ali danas su izbori na Kosovu, za tu lokalnu samoupravu. Da li je uopšte nekoga briga za to? Da li to samo mediji određuju svoju poznatu pesmu koja za nečim žali i ostalo? Ipak, nema sumnje da je ovo, da su ti izbori kao izbori. Zapravo sve samo ne izbori. Još jedan dokaz o tome da je svaki parlamentarizam i predstavnička, odnosno reprezentativna demokratija ovdje potpuno izgubila svaki smisao, jer vidimo da će koliko večeras proglasiti izvanredan demokratski uspeh na Kosovu i Metohiji, u kome je na regularan način izabrano rukovodstvo u nekim opštinama sa većinskim srpskim stanovništvom. Onda će reći, ništa se nije dogodilo. Ništa, ljudi su prosto izašli na izbore i ništa se nije dogodilo. Ljudi su glasali slobodno u policijskim kontejnerima, da su policajci starali o tome da slučajno neko ne gviri za koga će da glasaju. Potpuno razaranje uma, to je u principu tehnika vladavine. Da bi vladao neki, moraš da ga razdvojiš od njegovog sobstvenog uma, to radiš pomoću permanentno kršenja svega što je ljudsko, logično i nešto slično. Tako se i nama čini da smo ponekad sišli s uma, kada gledamo ono što se dešava. Ljudi se boje od velikih reči ili velikih dijagnoza. Dijagnoza i svih jadnika koji su želeli da odu u Evropsku uniju, mislili kako je to nemoguće, a nisu videli da se evo 30 i nešto godina borimo da ne upadnemo u to loše društvo, što bi za nas bilo smrtno. Tako i ovo. Biće ovde raznih koji će sutra već koliko odobriti sve ovo što se zbiva. A neće odobriti kad im se kaže da se vratila 41. Neće odobriti, oni ne bi da se vrati 41. i ne vidi da se 41. vratilo. Više ništa nije nemoguće. Barem slušajući one koji nam to govore, kako nemamo šanse da odbranimo ni zemlju, ni suverenitet, ni bilo šta. Da li, međutim, možemo da ne budemo pod štimungom koji nam se servira? Kako da izađemo iz svoje sopstvene kože i da ovako okruženi svim mogućim izdajničkim zemljama bez suvereniteta i sami izbegnemo takvu sudbinu? Jer 41. je. I sada je moguće ponovni Jasenovac. U jednom vidu ona se već događa ponovo. Svim nepriznavanjem Jasenovaca i drugih sličnih stvari. To je ponovno ubijanje tih istih ljudi. To proterivanje u zaborav. Ono što reaguje na neku ideju o tome da čovjek dva puta umire, jedan put kad umre fizički, drugi put kad prestane da ga pominju. Međutim, ta politika takođe, iako je ona mentalna politika, pored svega, ona je loša u ekonomskom smislu. Žrtva se može ubiti i hiljadu puta, ali se osjećanje krivice ne može izbjeći. Tako i kad su u pitanju ovi današnji izbori.
prokleto ćutanje i odobravanje tih izbora, tapšanje Šiptara, nagrađivanje Šiptara u njihovoj perspektivi, jel? Jasno je da bi bilo dobro da, pošto su dobili viznu liberalizaciju, da svi odu, dakle, god su tako nastavni prema Srbima. Da odu u tu lepu Evropu i da pogledaju svoju individualnu perspektivu, jer možda im se neće ostvariti ta nezavisnost o kojoj tako sanjaju. Bojim se da ih je sve manje koji zajedno sanjaju sa onima koji su tako ekstremizovani. Ipak, dobro je, gleda ih narod, brojimo ih. Na tih 19 mesta nije teško izbrojati ih koliko je glasalo, pa ćemo videti šta će, kaže Priština, koliko je njih glasalo. Tako da, nešto što je sasvim nepravedno spada u, kao glavna pologa u to šizmatizovanje čoveka, da prosto ga neko razdvaja doma. Događa se ono u što ne verujemo. Ni 41. nismo verovali, a Nedićeva vlast nije govorila ništa o tome šta se dešava u Jasenovcu. Samo su ljudi gledali leševe kako dolaze Savom. Možemo da mislimo koliko ih je bilo kad su uspeli da pređu toliki put. Ta manifestacija koju danas dole organizuju je nešto što je najverovatno, da kažemo, svaki pridev je prevelik, sve su reči prevelike, prosto treba samo ovo šizmu koju gospodari uvek nameću kao oblik vlasti, to jest da se nerazumno nepravedne stvari očekuju od čoveka. Vidimo da je to isto kao i ovde, i na to treba odgovoriti ne nekakvom blombiranom svešću koja kaže da zna šta je ona i tako dalje, nego znajući da znamo šta smo, da u tom smislu sami pristanemo na jedno podvajanje koje možda nije toliko šizmatično u smislu šizofrenije koliko jeste neka vrsta podvajanja, ali prvi podvajanja koja je karakteristična u principu za čoveka, za ljudsku prirodu. To je razlikovanje sebe od sebe, ili takozvano refleksivno posmatranje. I jedino ono na neki način može da nam očuva svest o tome šta je na delu i da sa striktnom razlikom o tome šta je spolja, jel da, to je nešto što je možda čak i neka vrsta tehnike posle svih ovih svega ovog vremena, ali je to nekakva zaštitna tehnika u kojoj čovek s jedne strane prihvata realnost, a sa druge strane prihvata veliku realnost, istinu o sebi, jel? I u tom smislu se formira kao odbrambena struktura koja je umski odbrambena ovog puta, a ne, da kažemo, individualno psihološki u smislu nekakve prirodne težnje psihe da se ne menja. Užasno je to. To nije sasvim lako i mnogim ljudima to neće biti jednostavno, jer ne mogu da se otrgnu od jedne stvarnosti koja je tu pred očima opipljiva, čulna gotovo sasvim, ta stvarnost neslobode i one slobode koja je nužna da bismo, koju je nužno da osjećamo da bismo uopšte egzistirali. Neka elementarna vera u sobstvenu slobodu u takvoj situaciji. Zato je u principu ljudima koji su na takvom putu ružno smejati se, a naš narod na Kosovu i Metohiji upravo u takvoj situaciji. Mnogi Beograđani očigledno da u sličnoj situaciji ne bi branili tu slobodu i ne bi je branili na takav način na koji su to naučili Kosovci. To jest da gospodare u šizmu pretvore u svoje razumevanje situacije. Dualnost pozicije je i poredak pozicije, da ova sloboda koja još nije na delu vuče.
borbu za samu sebe iz realnosti koja je neslobodna. I da ako sloboda ne postoji u toj neslobodnoj realnosti, ona bar postoji u mislima ljudi, ukoliko postoji. Na Kosovu postoji, za Beograd i još neke krajeve je veliko pitanje postoji li. Ali ovdje još uvijek radi jedna prirodna, da kažemo, usmerenost, ili da kažemo usmerenost nekog starog poretka ili starog sistema vrednosti hrišćanskog, koji se menja s vremenom, ali koji u osnovi zadržava ispravnost, neku vrstu ispravnosti poretka. Iako ne bismo mogli da ni sa hrišćanstvom ne prodiskutujemo o svemu tome, ali nije vreme za to. Ipak taj stari poredak je pravio nekakve čestite ljude koji su verovali u istinu, verovali u pravdu, verovali u bilo šta, kako god on izgledao tamo na zapadu, ovde on tako izgledao. I ljudi koji su se po tim starim poredkom vrednosti borili za upravo te vrednosti, doživjeli su da im se u savremenosti neko podsmeva kao drogirani Beograđani, drogirani s malo više novca i drogiranog mozga koji ne može ništa da shvati, zato što misli samo na tu svoju bedu, narkotičnog zadovoljstva, u kome osim toga nema nečeg drugog, možda ima nasilja, ali to baš i nije neki život. Tako da, ovaj stari poredak se suprotstavio kao stari poredak nekom novom poredku i novi poredak je se smejao starom poredku kada ga je rušio već tamo, sa Berlinskim zidom. Podsmevao mu se, otrgao istoriju, u istoriju zabluda, kao što je to uradio kod sebe na zapadu, te je svaka vera u Boga postala samo jedna iluzija koja je već odavno prevaziđena u tom delu sveta, da kao neka vrsta opšte čovečanske zablude do pre, ne znam, 100 godina kada su zapadni mislioci otkrili kako žive u raščaranom svetu u kome više nema ni tajni, ni Boga, ni transcendencije drugoga, ni života posle smrti, ni ljubavi, ni bilo čega. I doista danas vidimo da je ne samo Max Weber, no naročito Nietzsche bio u pravu od tih 200 godina nihilizma koji hara oko nas, toga da je danas zaista gotovo smešno govoriti o ovim vrednostima. Prosto vidimo da oni koji su prihvatili zapadni poredak duše i način života, da su zajedno sa njim dobili i ostatak onoga što ide. A to je upravo to. I kao što vidimo, baš kao i na zapadu, ni ovde niko ne kuka što ljudi lažu, ili što nenormalno lažu, ili što nema ljubavi, ili što ne postoji ugovor. A svet je već odavno, svet, kad kažemo, shvatio da nas je Zapad prevario i da je ugovor kao i zakon u demokratiji bio samo za ljude dobre volje, koji o tome zaista misle, a tamo nisu ljudi dobre volje, tamo su ljudi mogućnosti, to je pragmatisti, oni koji vide u svemu, vide korist, pa onda i u demokratskom poretku, tako da ima već barem 50 godina, kako je to neko primetio na zapadu, da ta ideja zakona je negde i naročito građanske jednakosti je u samom začetku postala zabluda i pokazivala se kao zabluda. To je ona Francuska revolucija o kojoj su nas toliko učili, se zapravo nije desila tako kako su nas učili. Ništa se zapravo u biti nije promenilo, jer kao što smo imali tamo aristokrate u obliku vojne aristokratije i duhovne aristokratije, tako smo u savremenosti dobili plutokratsku aristokratiju, koja, dakle, bukvalno finansijsku aristokratiju. I to je nešto što
te proste ljude koji su postali bogati i zbog toga pomisli da su mudri, čini u stvari beskreno niskim. Još uvek načinom koji su došli do bogatstva veruju da mogu da učine stvarnost takvim da mi poverujemo da su se na Kosovu dogodili izbori. I doista, vidjet ćemo da svuda izvan Beograda, pa čak i u brojnim beogradskim glavama, naročito ovih institutlija raznoraznih takozvanih analitičara i sličnih pičkinih dimova, čujemo već i sada iz njihovih usta brojne stvari koje nam ne prijaju i samo je pitanje toga da su oni kukavice, i kada bi ovde došla proamerička vlast, vidjeli bismo sutra kako bi brojali glave koje su bile suprotstavljene, kako bi krvoločno nastupali, jel, da setimo se svih onih koji su bili frustrirani već od 5. oktobra zbog nedostatka takozvanog 6. kojim bi oni rešili kao nekom Bartolomejskoj noći ili Kristalnoj noći sve probleme u Srbiji, tako što bi prosto eliminisali ljude za koje smatraju da su suprotni. To jeste u Beogradu vlada jedna revolucionarna svest koja ne zna da je kontrarevolucionarna i koja ne može da računa na hrabrost. Revolucije po receptima Gina Sharpa su upravo za te kukavice koje će se u jednom trenutku pojaviti, one koje će navodno uvijek igrati tako što ne čine zakonske prekršaje. Dakle, to su ti povedeni, a oni koji ih vode su naravno ti bogati koji, dakle, falsifikuju stvarnost na svakom koraku, pa vidjet ćemo kako će sutra ceo zapad da izvesti o tome kako su juče baš provedeni fenomenalni demokratski izbori na Kosovu, te će evo upravo sutra, kako shvatamo, da stave na dnevni red učešće Kosova u Savetu Evrope, pogazit će sami svoja pravila, i to je dobro. Oni znaju da pravila nema, njihova pravila su pravila jačeg. To je moral Evrope i to je ta Evropa koja je oduvek bila takva. I kada se neko žali na rušenje starog poretka u Evropi, treba da pevamo i da budemo srećni. Tu se još ništa ne govori o rušenju poretka kod nas, koji su pokušavali da sruše, evo, 600 godina pa i više, pa im nije pošlo za rukom. To je taj poredak srpskih vrednosti, poredak srpskog nacionalizma koji uspeva da uprko svim neljudima kojima je okružen bude takav, da bude jedinstven, da bude najlepši, zato što smatra da je svaki čovek čovek, i to je njegova duboka bit. To je ono što nam je zajedničko sa Rusijom. Pa eto i ti naši na Kosovu koji će sutra slušati kako su videle njihove oči ono što se nije desilo, znaju, više ništa nije potrebno im se objašnjava. Naučili su tu igru, setili su se starih igara, raščinili su sebi nebo titovskih i titoističkih neistina kojima smo učeni, da smo se već odavno izborili, da su svi ljudi ljudi, da rata nikad neće biti, da smo eventualno krivi mi ako imamo probleme sa nekima, ne taj neko drugi, da smo krivi upravo zato što smo tu. I onda na taj način, kao i za vreme Turaka, formira se ta odbrambena svest koja ovog puta ima svoju cenu, a to je da ovo beskrajno dugo podnošenje realnosti bez odgovarajuće svesti lako proizvede reaktivnu svest u odnosu na svest o stanju, to je tropskom stanju kako je bilo po Turcima. I onda ako ne uspe da na ovaj način provari stvarnost, onda lako dolazimo do ovoga što vidimo koliko je učestalo, da potpuno niski, nedostojni, nečasni se drže kao moralne gromade, ovi što kažu da im
da se ovaj da nije važno koliko puta su pali, ovaj, nego koliko su puta ustali. Hvala se takve, misli da imaju pametno načelo. Nije važno koliko sam puta pao, važno je koliko sam puta ustao. Dakle, ti prijatelju nisi izdržao u životu ni jedno iskušenje. I svakom se iskušenju podlegao i našao si unutarnji motiv da, i dalje, da se i dalje boriš i da učestvuješ u svetu. Ti prijatelju pojma nema šta je kajanje, nego i dalje praviš isti zločin. I ponovo pričaš da si se nešto pokajao, da si nešto naučio, a zapravo ništa nisi naučio, ti si ostao samo ono što si bio, tako da si proveo vreme na zemlji kao panji, ništa ne razmišljajući o tome što radiš. Sam svaki put si poklekao, svaki put, i na pare, i na ponos, i na neku čast, i na šta god, na materijalne stvari, uvek si poklekao. I nije te više sramota da ponovo ustaješ, bolje ostavim da ležiš, bro. Nulo jedno od čoveka, to je moral koji sve to nama nudi, moral gnjide, da, znači, nekog nemoralnog koji je spreman da podlegne, ne svakom iskušenju, nego sobstvenom moralnom odobravanju nečasnih stvari za koje zna da su nečasne. To hoće moral gnjide, da budemo svi psi i gnjide, ne, to, to nam, nažalost, nije suđeno, jer taj poredak gnjide uvek zahteva neku konstantnost okolnosti, promjena istorijskih okolnosti, često ih oduva, čak i ako većina onih koji su ih oduvali ne shvate koga su oduvali i ne shvate da ukoliko budu isti kao oni koji su ih oduvali, da nemamo nikakve koristi. Ništa, ćemo da završimo, jer treba da vidimo do kraja lepotu ovih izbora i da čujemo kako su to prebrojali u albanskoj Prištini, da vidimo koja je razlika kad smo ih izbrojali na terenu i onoga što će da izbroje u Prištini, jer to mora da se poveća. Ali i to je pitanje imali nekakvu svrhu, jer to bi imalo svrhu samo ako o tome obavestimo Kinu i Rusiju, a da obaveštavamo na Afriku, naravno, Latinsku Ameriku, dakle ceo svet, a da obaveštavamo one koji su već doneli vesti o tome, to je doista pomalo besmisleno. Nažalost, ovde što ljudi ne znaju da je Zapad već odavno postao ono što je vazda i bio, a to je nacistička tvorevina, i da tamo nema različitih mišljenja, postoji samo ministarstvo istine, koje svaki dan u raznim svojim oblicima, bilo vizualnim, bilo nekakvim papirnatima ili bilo kakvim ubeđuje ljudi u jedno te isto. Ne, to ništa to nije. To što vi osjećate, to je nešto potpuno pogrešno. Stvar je potpuno drugačija. E pa nas neće ubediti.